Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas ovde sa vama u Pirotu i što učestvujem u proslavi dana Interreg saradnje. Poštovani gospodine Vasiću, ovo je sad nešto posebno za vas. Još jednom bih hteo i sada zvanično u ime našeg ministarstva da se zahvalim za svu saradnju koju ste imali, za sve vaše aktivnosti koje ste napravili, za sve rezultate koje ste uradili, za ne mali broj godina koji ste bili prisutni, ja nadam se da će to još i dalje da potraje. Dali ste jednu veliku podršku organizaciji i onome što između ostalog naše ministarstvo radi, evropske integracije. Pirot se pokazao ne samo kao opština gde se pišu i uspešno sprovode projekte, kao što imamo priliku da... Kao što imamo priliku da vidimo danas ovde, već je Pirot mesto gde su ljudi zainteresovani da zajedno rade na poboljšanju svoje zajednice. Što je jako značajno, da svi shvatimo da od nas samih zavisi u kakvoj sredini živimo. Da ne očekujemo da nam neko drugi to obezbedi, nego da se mi sami svakog dana borimo za bolje uslove za nas, za našu decu i sve ostalo. Danas su sa nama i naše uvažene kolege iz Bugarske. Drago mi je da sam i njih sada upoznao i nadam se da ćemo imati daleko bolju saradnju nego što je to bilo do sada. Već smo i pričali o tome i verujem da će ta saradnja biti intenzivnija i kvalitetnija. Oni, kao što verovatno svi znate, intenzivno već godinama nam pružaju podršku i ta podrška je zaista veoma, veoma značajna i još jednom mi zahvaljujemo na tome. Ministarstvo integracije Republike Srbije ima aktivno učešće u sprovođenju programa prekogranične i transnacionalne saradnje. Od 2004. godine do danas, kroz tri generacije programa prekogranične saradnje između Bugarske i Srbije za oko 70 miliona evra, do sada je sprovedeno ili se sprovodi više od 300 projekata. Znači, treba da svi znate da se prekogranična saradnja sa Bugarskom odnosi na preko 300 projekata. To je veliki, veliki broj i mi smo naravno vrlo zahvalni kolegama iz Bugarske koji su nam na tome pomagali i koji su zajedno s nama učestvovali u tome. To su razni sektori, sektori obrazovanja, kulture, preduzetništva, podizanja administrativnih kapaciteta, turizma, zaštite životne sredine, a sve zajedno sa svojim partnerima. Je počela da sprovodi i četvrti po redu program prekogranične saradnje, a jedan od ciljeva je i zadržavanje kapaciteta na lokalnom i regionalnom nivou, ali i identifikovanje lokalnih i regionalnih razvojnih potreba i prioriteta. U to se uklapa i ulaganje i vještine, što nam je sada malo pre koleginica pričala, jel? A inspirisanje šire javnosti da razmišlja o svojim vještinama, što je glavni cilj evropske godine vještine. Stoga pozivam sve prisutne da oprobaju svoje vještine i ovde danas i želim svima uspešan i radostan dan.